Šetam i pričam uživo iz bašte kod Suze, tako se zove kafana ovde, na početku pijace. A sedim ovde sa Jagodincima, ajde, pomenuću Tane Popović, Dane tu. Dane, kako ti je predan? Petrović. Petrović, eto, ja samo Dane, ali dobro. Međutim, evo, čovjek koji je sada sa mnom ovde je Slavko Nedeljković, nekadašnji legendarni golman rukometnog kluba Jagodina. Slavko, podigli glavu, šta si se savio? Pa dobro, šta to? Slavko, dobrodošao u emisiju Šetam i pričam, još pa prilike preko 20 godina mi smo razgovarali, a evo sada da budeš i ti u ovom serijalu emisije Šetam i pričam, rekao sam, dugogodišnji legendarni golman rukometnog kluba Jagodina. Ono što je krasilo tvoju karijeru je da si Boga mi do poznih rukometnih godina branio. To je bilo... O, to je negde do 38. godine. Dobro, je tu bilo prekida malo, jeste? Je, vrlo malo, ali uvek treba, nema niko, ajde. Ajde Slavko. Ajde Slavko. Kad je teško, tu je Slavko. Reci mi, bilo je nekog opraštanja od rukometa u nekim godinama, ali pre 38. tako? Da. Jedno, dva, tri navrata. Da, i jednom prilikom Slavko se opraštao od rukometa i ja znam kakav je golman bio. Emotivan sam bio u hali sportova, tada sam bio oficijalni speaker, čitam ja, ovo je poslednja utakmica zvanična Slavka Nedeljkovića. Ma suze su mi krenule, verujem mi da su mi suze krenule. Tek posle, ne znam, godinu, dve vidim Slavko ponovo staje na gol. Kažem, Slavko, koliko ja zbog tebe moram u životu da pustim suzu, a ti se opraštaš od rukometa. Pa nema ko i ajde Slavko, ajde. Do 38. godine ti si dosta generacija ispratio. Krenuo si, koliko ja znam, u Elmosu, tako? Da, rukometu klubu Elmosu. Ne, još Kablovi, u srednjoj školi, to je bio mladi radnik, onda školske ekipe, takmičili smo se. Pa sam posle išao čak ono vreme kad su ukinuli klub u gimnazijalac, pa... Posle toga sam prešao Elmos. Da, i bio si u Elmosu do one fuzije Elmosa i... Ne, ipak si kao... Bio sam samostalno na Elmos kad je bio. Ja sam 75. Već sam prelazišao tu sredinu i kao, pošto u to vreme Pivarac bio jači klub, prešao sam tamo i to je to. Kako si delio utakmice? U Elmosu je branio Mile, da. Pa nije pa pokojni Čiča Mile Stojanović Vučko forsiruje mene, a on je tu kad treba, kad ne ide on priskača, a u većinu slučajeva sam ja branio. I posle prelaskom u Pivarac čekale te baš ovako dobra generacija, tako? Dobra generacija, bio je Šuca, ali on je vrlo kratko obranio i otišao je za Bosnu i ta sam ostao tamo, pa su dolazili. A što se igračkog kadra tiče, to je zaista sjajno, to već kad bi počeli da nabrajamo te sve igrače. Krem jagodinskog rukometa. Sa generacijama, u generacije, izmenjao se jedno 5-6 generacija. Od mojih saigrača, ja sam igrao sa njihovim očevima, pa sam igrao sa njima i tako je to. Ja ne znam, ono kad je bilo, da li u one kvalifikacije, da li si tad bio... U Kikindi? Da, u Kikindi. Bio sam tad i kao trener i kao golman. I to je bilo u Jagodini kraj, pa sam posle... Jedne su kvalifikacije bile neuspešne u Kikindi, da, druge, pa posle toga ono baraž je bio sa Rudarom, kada smo ušli u viši rang, to je su najviši rang. Da, do tada. Pa i to je i najviši rang bio. Dobro, eto, posle toliko godina neko je otišao na zaslužen put, ima još uvek iz tvoje generacije, ima kako da ne, ti živih rukometaša, sa kim se srećeš ovako, sa kim, mada živiš izdvojeno od Jagodine na jednom lepom mestu tamo kad se krene za Međureč,
u selu Vinorači. Vidiš neke iz te generacije? Iz moje generacije najviše se družim sa Nenadom Milošićem Karlom. Skoro svaki dan smo zajedno. Viđam ponekad, viđam Gagija, Bokija, viđaš Bokija Jonića. Bokija Jonića. I pa i ne više nikog ovako, po neki put se setnemo sa Joksićem Dobrivo. On stalno pita za tebe, on stalno šta radi moj... U selu, u ribaru. Šta radi moj brat Slavko, znači to... Dobro je da. Ali da ne pričamo onu priču, mada je to interesantna priča. To je priča za... Anegdote. Ali spazi, to je priča za film. Da. A to je kada si ti prodao Biliju biciklu, Pony biciklu, i rekao si... Nećemo o tome, to će on da ispriča, zato što je on bio vinovnik svega toga. Pa dobro, to je... To je interesanta priča, interesantna. Pa jeste. Kako ne, ti mu prodaš bicikl i kažeš, za te pare ja ću da kupim prase da častim. Međutim, on nikako nije tu biciklu isplaćivo. Na kraju kaže, ti mu kažeš, slušaj, dovezi mi biciklu, ostavi mi, imam kome ću da prodam, evo, pitao me Aca Minja. I on... kao dovezo ti, međutim nije ti dovezo. Ja sam slično biciklo, kažem, moja, ja sam uzeo i prodao sam Aci, kupio prase pojeđeno i ispostavio se da to nije moja bicikla. Jer je Acu sreo jedan čovjek i kaže, Acu, izvini, molim te, evo ima onaj za otključavanje bicikle, reću ti tvoj broj, malte nemoj uzeo biciklu s ulicu. Normalno, Bili je posle morao da vrati bicikla, ali to su te neke dobroštine i niko se posle toga nije ljutio, prase je pojedeno. To je najbitnije. Kaži mi, Slavko, hvala ti što si do kraja ispričao tu priču. Kaži mi, čime se baviš sada? Koja ti je zanimacija tamo? Penzionišem, čuvam pjačiće male, pudlice. Jedino to što nekada razvijamo da biti. Nikad nisi htio da radiš? Radio si jedno vreme kao trener doma? Ja sam, radio sam, ali šta znam, ne znam. To je o staroj Jagodinci koji vrede, oni nisu cenjeni ovde. Jedino su cenjeni kad dođe neko sa strane, kome treba da daju pare, onda on je cenjen. A reci mi, jel gledaš rukomet Brmalo? Ne. Ne. Nisam, zadnjih 10 godina nisam ušao 2 puta u hali. Dobro. Slavko, hvala ti lepo što si izdvojio vreme, što sam ja uspeo da te odvojim u drugo, rekao sam Tane tu. Dobro. I Tane se u kojima provodiš vreme kad dođeš u Jagodinu. Bio je to Slavko Nedeljko i Slavko Ćopa, nekadašnji rukometaški golman Jagodine, a svi znaju koji su pratili rukomet tada kakav je golman bio. Čak je i prelazio okvire Jagodine, ali maltene nikad nije hteo da napusti Jagodinu, možda i neki put, ajde, ali si bio neki put, ne? Nisu, pokušao sam, ali nije to. To je to, to je taj Slavko Nedeljković.